na sastanku koji smo skoro imali, smo negde mapirali te najveće probleme kod mentalnog zdravlja i negde rešenje koje se tu nametnulo jeste otvaranje savetovališta u gradovima i opštinama, pa bismo mi zapravo kao udruženje i kao mladi predložili otvaranje takvog jednog savetovališta i u Bujanovcu, koje bi negde moglo da pruži mentalnu podršku mladim ljudima. Možemo takođe kasnije da pričamo i o omladinskim prostorima, zapravo koji bi i bili način da se to savetovalište otvori. Pričali smo takođe o savetu za mlade. Mi u Vranju imamo savet za mlade, međutim još smo nekako u fazi da taj savet postane funkcionalan i da zapravo uključuje mlade na nivou na koje bi trebalo da bude, da budu uključeni. Sa druge strane, takođe da se vratim na strategiju, jedan od ciljeva jeste bilo i zapošljavanje, odnosno negde podsticajni programi od strane grada ili opštine, da mladi ili pokrenu svoje neko preduzeće, da imaju šansu za preduzetništvom, ali da nekako budu, da kažemo, bolje na tržištu rada, odnosno da im se pruži neke sposobnosti kako bi se što bolje pokazali pred poslodavcem. Tako da bismo mi negde, da kažemo, ponudili tu dobru praksu i naveli te neke najvažnije ciljeve koje bismo mogli da stavimo zapravo na dnevni red strategije za mlade u Bujanovcu.